Očekuje se početak preskonferencije povodom velikog Grand festivala, a kiša pada kao iz kabla. A na festivalu će padati kiša hitova. 4 dana ćemo da se družimo. Jeste, sa vama, 3 polufinalne i finalno veče. Wow, 4 dana festivala. Wow. Tako da je to jako važno. Tako da ih podsjetimo da glasaju. Gospodine Dragiću, da li ste čuli da napolju pada kiša s obzirom da ste u majici? I ja sam to čuo. Aha, čuli ste, znači ta majica je znak za sreću? Možda i ovo dobar znak, ima to nešto zašto to tako treba. Eto, čuli ste ostali izvođači? Pa, ajde da se skidamo svi. Skidamo se svi u majice. Ajde Dinča, skidaj se. Super, jel da snimamo ili? Snimamo? Ma snimamo Dinča. Za sreću, skidamo majice. Da bude na sreću i radost. E, dobro, to smo apsolvirali. Da, nego Dare, ali ti učestvuješ? Učestvujem. Nije ovaj drugi pored već. E, druga sreća, nego tu je Ceca, i Ceca je tu. A i ona je drugi put. Da. Ceco, jeste svi spremni? Kompozitor je tu. Super. Ceco, jesu ti kompozitori, ono, Beethoven? Mozart. Ne, Bach, Bach. E, nije. E, nije. E, a Milice je garant Chopin. E, jel tako, Milice? Da, imamo divnu pesmu. Nisam subjektivna, nisam. Ma čim je Chopin, to mora da je divna pesma. Ba da, prava pesma za Grand. Dobar dan, dobar dan. Šta je bilo bre? U čemu se radi ovde, mislim, ko je ovo ono rekao, šta? Šta treba da kažu bez veze, mislim, ozbiljala sam se strašno, mislim. E, dok se Zorica ne uozbilji, da mi pitamo Dekija, kakav si ti bio u školi, vat? Odličan. A šta si imao iz muzičku? 10. Rule, kakav će ti tip devojki biti na festivalu? Ovaj put je garava i plava. A, pa nisi ni ti Rule najvan, svaka čast. A, da imamo atmosferu pred konferenciju. Da, tu je i statua lepa. A, ko će da je se dočepa? Grand Diet Plus Festival. Pobedit će najbolji, ja mislim da će pobediti najbolji. Pa naravno, ali žestoka je konkurencija. Svi očekuju neku vrstu pobede. Ja ću inače osvojiti prvo mesto, samo da vam javim. Uzimam sve nagrade. Kad mi daju, kad mi ne daju, ne daju ništa. Ja sam prvo mesto, samo da... Ja iskreno... Ne očekujem ništa. Dobar dan, kako ste? Neko i nas da pita, bre. Dobro smo, brate, kako ste? Kako su džedaji? A evo i Brene. A gde je Brena, to su i brojni fotoreporteri. Tako je, Breno, reci nam šta očekuješ od ovog Grand festivala? Biće jako zanimljivo, biće jako interesantno. A kako i ne bi bilo interesantno kad ima preko 50 učesnika? I to na ovu krizu. Izgleda što je veća kriza da je... Kako bih rekla, da je nekako konkurencija veća. A Breno, kad bi mi snimili jednu pesmu, da li bi to ostavilo traga budućim pokolenjima? Ova muzika, ostaviti traga na našim generacijama i na neka buduća pokolenja. Ako Brena kaže, zovem odmah Saleta i Žiku. E, Sale, Žiko, imate neku dobru pesmu da se prijavimo na festival? Dođite se dogovorimo, ili imate hita za nas? Hita, dajte hita! Luteća kamera. Pa Žiko i mi naletili na luteću kameru. Pa šta ste mislili, da Grand festival prođe bez nas? Nema šanse. Ste se zeznuli. Aha. Nego Sale, reci nam, koji je ovo festival po redu? 4. festival. Pa to je jedini festival ljudi više u našoj zemlji. Ne samo u našoj zemlji, nego u celom regionu. Prema tome, to je jedini festival koji okuplja toliki broj pevača, toliki broj autora, toliki broj medija i svega toga i stvarno zavređuje jednu izuzetnu pažnju. Evo Sale, pazimo, zato smo i mi tu. A šta očekuješ od festivala? Vidjet ćemo. Festival prestoji, imamo 55 kompozicija. Kako će biti, šta će biti, sve će pokazati ponedjeljak, utorak, sreda i petak finale, pa sad neke srećno svima. Srećno i vama. Nego da vidimo šta se dešavalo na... Preskonferenciji, evo počinje upravo. Sale, imaš reč. Jedno veliko hvala naravno svim medijima koji su danas došli na ovu konferenciju povodom 4. Grand Diet Plus festivala. A isto tako želeo bih da pozdravim i sve učesnike, sve pevače, autore, kompozitore, koji su danas ovdje prisutni. Novinari lutajuće kamere imaju pitanje, izvolite. Gospodine Popoviću, koliko ukupno ima kompozicija na festivalu? Ove godine imamo 55 kompozicija. Evo, samo dve te riječi i naravno vlasnika Grand produkcije Lepe Brane. Ja bih naravno isto da ne budem jako opširna, ja bih samo da pozdravim naravno sve učesnike, naravno moje prijatelje, saradnike, kolege, naravno pozdravim sve medije i da vam
dragi moje kolege, radači, poželim što bolji plasman. Hvala, hvala Breno. E, nego Sale, oći još nešto kaže. Izvoli Sale. Po završetku svake večeri, 7 kompozicija ide u finale svake večeri. E, to nam obećava bogato finalno veče. A, bit će žestoka konkurencija, vreme je za žreb. Žreb Lige Grand Šampiona. Da vidimo, ko će nastupati prvo veče, drugo veče, treće veče. Broj 1, pod brojem 1, nastupa... Lutajuća kamera! Ja, nije kolega, nije nam Žika spremio pesmu. Ja, nema veze, na sljedećem festivalu ćemo. Da, da, u, ima sigurno, da razbijemo sve. Prvo nagradu ćemo. Ma nema što ovdje da vade kuglice, pobedujemo sigurno. E da, onda je znači nastupilo izlačenje svih učesnika, prve, druge i treće večeri. Ja, svi su, nadam se, bili zadovoljni. Pa dobro, da, nekako uplašeni. Čekaj, kad smo već kod zadovoljstva, kakve su nagrade? Peto mjesto osvaja 3000 eura, četvrto mjesto osvaja 4000 eura. Treće mjesto osvaja 5000 eura i statuu, koja nam nije ovdje, to je nešto manja statua od ove. Druga nagrada je 10.000 eura, također Grandova statua. I prvo mjesto osvaja 20.000 eura i ovu statuu Grand Prix. Wow, koliko nagrada! A žiri, ima li neki žiri? Imaćemo 16 članova žirija svako večer i 17, znači samo jedan član žirija čini SMS. To je za kvalifikacija, za finale? 20 članova žirija i mislim da je 21. SMS. Mi vas pozdravimo, prijatno. E, sad nam je sve jasno, možemo da idemo polako. I na kraju da vas podsjetimo. Kvalifikacije su 23., 24., 25. A veliko finale Grand Diet Plus festivala 27. aprila. Vidimo se!